Dobar dan, poštovani veterani. Kao što vam je poznato, Udruženje srpskih ratnih veterana tradicionalno proslavlja svoju slavu Vidovdan, koji je istovremeno i slava svih boraca. Ove godine je Udruženje srpskih ratnih veterana na drugačiji način proslavilo ovu slavu. Kako je to izgledalo, gospodine Miloševiću? Pa da vam kažem prvo, mi smo prvo udruženje u Srbiji koje je počelo slavu Vidovdan. I kao slavu i kao dan veterana u Srbiji. To je već 16 godina slavimo. Drugo, mi to jako skromno obeležimo s našim mogućnostima, na kovar crkve i tako dalje. Međutim, odlučili smo po prvi put ove godine da organizujemo jedan protest zbog krajnjeg ponižavajućeg statusa ratnih veterana u Srbiji i zbog nekih prava koje gube ratni vojni invalidi. Odlučili smo, znači, 3 udruženja učestvovali u protestu, srpski ratni veterani, ratni vojni invalidi svih ratova i Gvozdeni puk. Odakle je počeo protest? Pa protest je počeo ispred crkve Ružica na Kalemegdanu, gde smo imali pomen za sve naše umrle i poginule ratne veterane. Nakon toga smo išli u šetnju do Skupštine Srbije, gde smo sve zahtjeve dali. Koliko sam video, građani koji su prolazili pored vaše kolone protestne, dali su punu podršku srpskim ratnim veteranima. Da, naravno, u toj protestnoj šetnji usputno se mnogi građani da pridružuju, što mi je jako drago i radujem se tome. Dakle, to je bio sad jedan protest upozorenja, to su bili naši predstavnici Srbije došli. Nažalost, mnoga su udruženja najavila da će doći da učestvuju u protestu, međutim nisu došli. Neki nisu došli iz straha, neki što nisu htjeli, već stavljamo pojma, tako da je jako bio mali odziv udruženja Srbije. Prvo gde se protest zaustavio bila je Skupština Republike Srbije. Kako je to izgledalo? Pa ja ću vam sve to kažem kako je bilo. Znači, mi smo tamo otišli u Skupštinu, damo svoje zahtjeve, međutim, niko s nama nije htio da razgovara po tim pitanjima. Onda srećom narodni poslanik Obradović iz Dveri, pošto narodni poslanici imaju pravo da razgovaraju sa građanima, oni su nas uveli u Skupštini i tamo smo predali svoje zahtjeve, razgovarali smo sa predstavnicima, sa zamjenicom Maje Gojković. Međutim, to nije bio adekvatan sagovornik, mi smo htjeli Maju Gojković ili ministra Đorđevića. Pošto do Maje nije mogu se doći, razgovarali smo sa ministrom Đorđevićem. Vi ste uputili zahtjev da vas primi ministar Đorđević i on je uslišio? Jest. Mi smo to na vrijeme, prije nekih 20 dana uputili taj zahtjev, međutim nije došlo do sastanka. Ko je prisustvovao sastanku osim vas i ministra? Pa bio državni sekretar Negovan Stanković i njegovi saradnici. A sa strane boraca? Bio sam ja, bio je Željko Vasiljević i gospodin Milošević iz Gvozdena puka. Da li ste izneli sve zahtjeve ministru koje ste imali u planu? Da, sve smo zahtjeve izneli i mogu da vam kažem što je na neki način se radio, imali smo korektan odnos sa ministrom Đorđevićem, ja to moram kažem koji jeste bilo. Dogovorili smo se da će biti zakon do kraja godine. Znači, po prvi put će ratni veterani imati zakon do kraja ove godine. Formirat će se radna grupa za izradu zakona i šta će biti to zakon vidjet ćemo, ali u svakom slučaju imat ćemo zakon. Druga stvar, ratni vojni invalidi kojima su smanjene penzije, dobit ćete u martu sledeće godine kompletnu tu sumu koja je smanjena, tako da će faktički imati u martu 2 penzije i to smo rešili. Također smo se dogovorili da oko načina finansiranja udruženja, pošto sad nije postojao pravilnik o finansiranju, to su primali sve iz udruženja neki novac, znači bit će napravljen jedan pravilnik po kojem će se finansirati udruženje. Da li ste stekli utisak iz razgovora sa ministrom Đorđevićem da se neki odnos ministarstva prema udruženjima veterana i prema ratnim veteranima uopšte kao pojedincima, ne samo udruženjima, bar malo menja? Ja mislim da se menja, da se definitivno menja. Postavlja se pitanje zašto nije ranije menjao. Pa nije se menjao što su tamo odlazili neki ljudi koje nije zanimao zakon. Njih je zanimao samo novac, mislim na udruženja. To je i ministar potvrdio. Mi smo prvi udruženje koje je tamo otišlo i reklo hoćemo zakon. Svi koji su ranije išli, hoćemo novac. U tome ta razlika koja je bila. Drugo, on ima tamo neke svoje savjetnike koji su očito loše savjetovali. Tako da smo i to pitanje rešili. Znači, bit će velike promjene u ministarstvu, kad su pitali ratni veterani. Osim dogovora načelnog oko donošenja novog zakona i
regulisanja penzija za ratne vojne invalide, koji je još od ostalih zahteva po vašem mišljenju ključan za sudbinu ratnih veterana? Pa znači, nam je najbitniji zakon. Jer pazi, ako se donese zakon, sve se rešava onda. Zakon je taj koji sve donosi i sve rešava. Tako da, isto imaju jedan problem, ratni vojni invalidi, to su pomagala. Znači, proteze koje primaju, koje su bile loše kvalitete i tako dalje, i to je rešeno, znači napraviti se jedan pravilnik od 1. septembra, kada se upitaju i to će se rešiti jako uspešno za ratni vojni invalidi. Pa, ako je zakon ključan, a verovatno jeste, da li ste se dogovorili sa ministrom oko procedure javne rasprave koja će pratiti taj zakon i učešća udruženja u javnoj raspravi? Da, to smo dogovorili, znači bit će formirana radna grupa. U radnoj grupi bit će neki iz ministarstva, stručni ljudi i bit će predstavnici velikih udruženja Srbije. Gde će zajednički raditi na tom pitanju, da su odnesi jedan dobar kvalitetan zakon kad su u pitanju ratni veterani u Srbiji. Za ratne dnevnice, da li da vas pitam ili da ne pitam, ono nije u nadležnosti ovog ministarstva, ali da li je bilo govora i o tome? Pa da, naravno, to je jedna tema bolna koja se spomenula. Pa nije, tačno, to nije nadležnost našeg ministarstva, nije nadležnosti, međutim, to je nadležnosti vlade. Znači, mi smo iznali taj problem i meni je neshvatljivo da se donose presude u korist ratnih veterana gde se dokazuje diskriminacija, a da veterani dobiju nikakav novac. Dobijaju samo advokati. Znači, ja sam predložio jednostavno da se taj novac koji namijenjen advokatima da veteranima, znate. Međutim, celo tu, da kažemo, prljavu igru oko učešća advokata u ratnim dnevnicama su počeli i sami advokati. I snose najveću odgovornost za sve što se dešava oko ratnih dnevnica. Tačno, krajnja prljava igra. Ja moram da kažem jednu stvar, znači 6 godina je naša vlada razmišljala kako da reši problem tih dnevnica. Ja sam više puta, znate, samo u javnosti imao razne predloge, međutim, sada kad je došlo rešenje, šta smo shvatili? Znači, vlada nije razmišljala kako će da pomogne veteranima, ni da neke pare, ona razmišlja kako da ih prevari. I upravo je sad ta prevara sa advokatima koja se radi. Znači, svi veterani dobijaju presude gde se diskriminacija priznaje, a ne dobijaju nikad ništa materijalno, znate. Samo su ti advokati koji uzimaju novac. I mi smo predložili da vlada o tome razmisli, jer pazi, dobit će advokati više miliona eura, a veterani ništa, razumete. Pazite, advokati su na volšeban način došli do baze podataka imena i prezimena srpskih ratnih veterana i podnosili tužbe, a to još uvek rade, čak i bez punomoćja koje bi dobili eventualno od boraca. To ste potpuno u pravu, to radi jedan advokat iz Niša. To je strašno, verujte mi, čak i kad mu veterani otkažu punomoćje, on ponovo to je pušta. Međutim, šta je to još najcrnije? Mi smo prošle godine, možda godinu i po dana, da vas ne lažem, negdje preko 100 ratnih veterana skupili novac i dali smo po 2000 dana advokatu da tuži, razumete? On taj novac stavio u svoj džep i sad ponovo ti istim ljudima šalje da se plati sutarski. Možete li reći ako nije tajna, koji je to advokat? Srđan Aleksić Niša, to nije tajna, razumete, to nema tajne. Da li mislite da ovde ima posla i za advokatske komore, a boga mi i za tužilaštvo? Naravno, znači mi će podnesemo tužbe, prvo znači naš preko 100 će podnese tužbu koju već dala novac, znate, a nije u taksi platio. To će biti, a imaće, tačno ovaj komor advokatski imaće veliki posla. Jer krajnje znači nekorektno, ne ljudski, razumete. Gospodine Miloševiću, još jednom čestitamo slavu ratnim veteranima i želimo im sve najbolje u budućem životu i radu. Hvala lepo. Kao i samom udruženju veterana. Hvala lepo i što je najbitnije, imat ćemo zakon do kraja godine, ja sam u tu ubeđen i siguran se jedan po to pitanje reši. Sad su ratni veterani Srbije vidjeli ko se bori za njihova prava. Ja mislim da je situacija potpuno jasna sad. Veliko vam hvala na ovom razgovoru u ime svih srpskih ratnih veterana. Hvala vam.